Danas ćemo da radimo na prijavljivanju reviewova za koje nam se čini da su lažni ili da su neosnovano postavljeni. Znači, razlika između lažnih i neosnovano postavljenih je u tome što lažni reviewovi mogu da budu od ljudi koji nikada nisu sa vama imali bilo kakvu poslovnu interakciju, a neosnovani je da je, na primjer, klijent koji je došao u restoran ili je došao po neku zdravstvenu uslugu, očekivao da će dobiti nešto drugo, iako mu je jasno navedeno šta može da očekuje. Kako uopšte dolazimo do reviewova? Znači, idemo kada smo ulogovani u našem Google akauntu koji je povezan sa našim Google Business profilom, onda će izgledati ovako pretraga kada ukucate ime svoje firme. Odlazimo na deo gde su reviewovi i onda biramo koji review želimo da prijavimo. Znači, to radimo na taj način što odaberemo review koji želimo da prijavimo i u tom slučaju, samo sekund, evo malo da, ajde na primer, imamo ovde jedan negativan, samo trenutak, evo Vladimir Josić i odlazimo na kružić da prijavimo. I on nas pita zašto mislimo da treba da prijavimo ovaj review. Pa onda imamo opciju da, odnosno recenzija nema nikakve veze s našim biznisom, da smatramo da je bot ili da je lažni profil, što se događa. Naše, recimo, iskustvo je da imamo klijente gde je negativan review ostavljen pre 3 godine sa naloga koji je pre 3 godine samo njima ostavio samo taj jedan negativan review. Znači, 3 godine nikome ništa drugo nije nikada napisao i to je onda, da kažemo onako, skoro 100% sigurno da je taj nalog namenski napravljen da bi se ostavio negativan review konkurenciji. Conflict of interest, to je kada smatramo da je konkurencija u pitanju. Ako se desi da je neki, da kažemo, ružan jezik, da je psovanje, vređanje na bilo kojoj osnovi, nacionalnoj, verskoj ili nekoj drugoj, ukoliko se poziva na nasilje ili nešto što nije društveno prihvatljivo, diskriminacija i govor mržnje, i ukoliko je neko ostavio lične podatke, znači svoj mail, broj telefona, fizičku adresu i tako dalje. I kada to odaberemo jedan od tih, na primer, ponuđenih odgovora, ranije smo mi mogli da pišemo Google pa da pišemo, ali to se sada ukinulo i idemo na send report. Kada idemo na send report, otvorit nam se ovde prozorčić, mi nećemo prijavljivati ovo, odgovorili smo na ovaj negativan review. Otvorit će vam se potvrda da ste pravilno prijavili i da će vam odgovor stići na mail na koji ste logovani. Tako da očekujte, oni kažu u roku 3 dana, ali to bude malo duže, ali u svakom slučaju proveravajte svoj mail. I ovde uvek možete da pošaljete, da
odete na Help and Support i da ukoliko je potrebno prijavite na neki još drugi način. Ovo bi bilo sve za danas, tako da se nadamo da smo vam malo pomogli oko negativnih reviewova, jer tu imamo dosta pitanja i uvek je to bolna tačka. Ono što treba da znate je da samom prijavom ne postoji nikakva sigurnost da će taj review biti uklonjen. Jednostavno, Google zadržava pravo da odluči o tome da li jeste ili nije opravdan razlog da se taj review ukloni. A ukoliko vam je ovo bilo zanimljivo i ukoliko vam je pomogao ovaj video, pozivamo vas da se pretplatite na naš kanal i da podelite ovaj video ukoliko smatrate da ima još nekoga koji ima problem sa lošim reviewovima i negativnim, ali opravdano negativnim. Vidimo se u sledećem videu. Veliki pozdrav!